Deco, dođite da vas pitam nešto. Koga snimaš? Snimam ove automobile kako vam smetaju. Kaži mi, je li opasno kad prolazite ovamo sad? Hm? Da. E se plašite vi? Ne. A? Ne. Ne. A je li pazite kad prolazite ulicu? Da, da, naravno. Hm? I da nam na tobu smoramo dinamo. Ćao, doviđenja! Ćao. Dođite da vas pitam. Treba mi za... Jel se plašite vi tu kad prolazite ulicu? Vidite koliko je sad saobraćaj. Hm? Da, da. Sad kako su zatvorili most. Da. Jel se plašite? Da. Pa jeste govorili tamo u školi? Ne znam. Hm? Ne. Ne. Jeste se žalili, žalili u školi? Ne. Ne. A što niste? Evo gledajte, vi prolazite ovde, a koliko ima... Vi ste... Treba da nam jeste nešto da... Tu staju auto. Ili da dođe neki čeka policajstvu da vas štiti. Da stave semafor. Hm? Da stave semafor bolje. I u jedan... Da, ili da namese znak stop, da stanu... Da ili pešački prelaz. Da. Pešački prelaz. Ili... Koji ste razrede? Četvrti. Dušan Radović, ili tako? Da, ima. Sad je opasno uvečer kad izlazite, a kad izlazite danju bolje isto... Bolje da namese neki znak stop ovamo, da može da stanu djeci da pređu. Ili pešački prelaz. Evo ga ide, pogledajte sad, evo to. Pogledajte koliko veliki šleper sad. Sad mi možemo da prođemo jedno otkrigaći. Evo. Pogledajte kakav šleper ide, veliki. Proja! Proja trans. Evo, proja. Ne, ne, samo pravo pa desno. Evo i ono ne zna gde ide. A to je vaš. Ćao, deco, čao. Evo, deci je došao minibus. A gde će da stane? Je to vaš autobus, nije? A gde se vozite vi dok? Do Gradašnice. Do Gradašnice? Da. Svi ste četvrti raz? Da. Sutra kad odete u školu, da kažete učiteljici ko vas uči? Marija Toša. Da kažete da je... Natali Pejčić. Da, da je... Natali Stanković. Anita. Da je opasno tu i da tražite policija da dođe da reguliše saobraćaj. Da. Kako se zovete? Ti kako zoveš? Tina Ristić. Ti? Sanja Mančić. Dobro, ti? Marko Aleksić. Ti? Stefan Stavanović. Dobro, ti? Da, evo, gledajte koliko prolaze, brzo, to brzo prolaze. I to brzo. Ovo je moj bradar u kostu. Gledajte, a kad dolazite u školu? U školu dolazimo popodne, u pola dva. I tad je gužva kad idu radnici na posao? Da, vrlo je gužva. Hmm? A ili ćete nam da nestite to na televizor? Da, i na televizor. Dačko je prigrao autobus, sve budu stariji ljudi i sve moramo da stojimo kad ukočem i samo što ne popadamo. I kad dođete u pola dva, tu je velika gužva. Jedni idu za 1. maj, jedni za tigod. Svi roditelji dolaze, djaci, štici. I mi uglavnom tu stojimo i moramo da čekamo da prođu. Da. Auto pa mi da pređemo sa druge strane, da bi mogli da odirimo to. Dobro, dečice. Hajde, pazite se, čuvajte se. Ćao. Ćao. Doviđenja. Evo, gledajte koliko prolaze tamo još. Radi.
radio plus. Da. Bila je električan. Pa gde je vaš minibus? Minibus treba još da doći, mi ga čekamo po 2 sata. Koliko ga čekate? Skoro dugo, ne 2 sata, nego pola sata. Skoro pola sata. Pola sata, tako nešto. Evo ga! Evo ga, to je naš, doviđenja. Doviđenja! Konačno, čao. Čao. Evo ga ide. Treći! Koliko plaćate? 30 dinara. Svako? Da. Svaki dan? Svaki dan i kad pođem u školu i kad se vraćam. Po 30 dinara? Da. Prijatno učenja! Ćao! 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 18 časova i 10 minuta. Ulica Dimitrija Tucovića, raskrsnica prema školi Dušan Radović.